Hvala vam svima što ste odvojili vrijeme za ovu projekciju i razgovor koji slijedi. Svi ga doživljavamo, svi to doživljavamo kao jednu vrstu podrške i otpora mraku i mržnji oko nas. Stvarno mi nije ništa novo. Ja sam znao da će jedna kosovska priča biti takva da će ubosti direktno u oči ljude kojima je, šta ja znam, ta mržnja i tako dalje, maltene profesionalni alat. Ja ne znam kako to da nazovem. Mislim, nisu me iznenadili u svakom slučaju. Došli su, bili su tu, prošli su i ja dalje o njima ne želim ni da razmišljam. Uvek me je zanimalo da vidim kako običan svet diše i uvek me nekako privlačilo u tim nekim konfliktnim situacijama kada imam neke suprotstavljene strane, da li su i ljudi stvarno među sobom suprotstavljeni. Evo, ja mislim da već 20 godina me situacija na terenu razuverava, jer uvek pronalazim nekako ljude koji nisu zadojeni nacionalizmom, nisu zadojeni mržnjom i to je nešto što me u suštini ispunjava, zato se ovim stvarima i bavim. Mislim da se ljudi plaše. A plaše se zbog toga što ovakva priča može samo da se vidi u ovako jednoj izolovanoj sredini. Dakle, dokumentarac je proteran iz bioskopa, u medija centru se okupio mali broj ljudi, oni koji su smeli da dođu zbog najava nacionalističkog divljanja. A što se tiče televizija, dakle, samo N1 je odlučio da film emituje, to ne možete vidjeti na javnim servisima za koje plaćamo pretplatu i koji bi trebali da služe građanima. Tako da, dok je to tako, dok vlada medijski mrak, ne verujem da će se veći broj ljudi osmeliti da priča o tome na pozitivan način, čisto iz straha da to ne bude protumačeno pogrešno. Verujem da su ti ljudi bili na Kosovu. Oni dođu za Vidovdan, odu na Gazimestan, tamo divljaju, sednu u autobus, vrate se kući, a onda ja trebam naredni dan da ostanem tu i da živim sa tim Albancima. I da se nadam da će, da neće na meni da se odrazi, kako da kažem, to gledanje
koji imaju prema tim ljudima koji dođu na vikend nacionalistički turizam na Gazimestan. Tako da tog dana ono samo prespavao bi samo da prođe sve to i da nastavimo sa normalnim, iako Vidovdan simbolizuje sve drugo osim toga što oni dođu da demonstriraju. Dakle, Vidovdan je jedna posebna vrsta praznika, a ne to što oni misle da je.